Ćao, drugari. Da li su kod vas već krenuli kontrolni zadaci? Počeli ste već da učite, zar ne? Hajde napravite pauzu pola sata i ostanite sa mnom. Danas ću vas voditi kroz dešavanje u našem gradu Pančevu. Kreće nova epizoda dečije emisije Deca su ukras sveta. Pančevački hor Vocal Kids nastupio je na danima Vajferta. Da čujemo njihov fenomenalni nastup. Uživajte u prelepoj pesmi Mladih Pančevaca. Na, na, na.
Da li ste znali da je u Pančevu održana potraga za blagom? Ako niste, u narednom prilogu naši drugari povešće vas u zanimljivu, zabavnu, edukativnu potragu u našoj zelenoj oazi, narodnoj bašti. U ambijentu Narodne bašte u okviru Freedom Art festivala održana je edukativno-društvena igra Potraga za blagom. Ova zanimljiva aktivnost okupila je decu uzrastom 8 do 12 godina koji su imali priliku da kroz igru i druženje nauče nešto novo o istoriji, flori i fauni ovog važnog gradskog parka. Mnogo sam se spremao, ali nisam toliko zato što sam bio možda malo bolestan, ali nema veze, sve jedno mogu da idem na potragu. Ti je zanimljivo ovde u Narodnoj bašti da tražiš blago? Da, uvek i ponekad stalno idem u Narodnu baštu, volim tako, igram se, ponekad pronađem drugare iz predškolskog. Pa da vam pravo kažem, Narodna bašta mi se jako sviđa zato što ima puno zelenila, trava, dece, ima puno društva, svi su družljivi, tako da Narodna bašta mi je jedno omiljeno mesto. Da li si se spremala za potragu za blagom? Pa da vam pravo kažem, nisam, ali sad ću krenuti u četvrti razred. Kako zamišljaš da će izgledati ova potraga za blagom? Mislim da će da bude zabavno i lepo. Šta ćete učiti? Pa učit ćemo, na primjer, drveća i neke nove stvari iz Narodne bašte. Mislim da će da bude dobro i da će da nam bude lepo. Da li si se spremala? Pa ja sam, učila sam nešto iz našeg viteza koje smo imali u školu i tako. Događaj je započeo predavanjem, a tema je bila Narodna bašta. Mi se trudimo zaista da kao preduzeće izađemo u susret svim institucijama kulture i zajednički organizujemo ovakve akcije. U interesu nam je da se Narodna bašta što više koristi i da deca budu stalno prisutna u njoj. Sa naše strane mi ćemo organizovati, da kažem, neku vrstu uvoda u celu ovu manifestaciju, dakle jednu priču o poreklu, odnosno postanku Narodne bašte, o vrstama koje su za nas blago koje se u njoj nalaze i obratit ćemo im pažnju na površinu, na osnivača i tako neke osnovne podatke. E sad, kad spustim ovo preko glave, vi svi čučnite. Može? Što radi ovdje? Sad ustanete. Ko bude vikao, nema šans, koji bude menadžer, što je prošli ćeš mi desiti. Ko prvi čuč? Čuč. Ustane. Ustane. Okrene se po sebe. Okrene se. I kaže ja. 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 Ti. Neću. Nakon predavanja, usledila je dugo iščekivana društvena igra Potraga za blagom. Deca znaju šta je priroda i deca znaju šta je društvo i onda smo mi sad njima omogućili da pokažu sva ta znanja, veštine i sposobnosti u okviru ove igre koja se zove Potraga za blago. Mi imamo tri tima, zeleni, oni predstavljaju sve što je zeleno, plavi, sve što je u prirodi plavo i crveno, to nam je znak za kulturu, sve ono što je čovek stvorio svojim očima. Imamo mapu Narodne bašte, obeleženo je 6 tačaka, 6 izazova. Sa druge strane imamo kartice, treba da nađu baš to mesto koje je vezano za tačku na mapi i onda imaju napisano šta treba da urade da bi osvojili ili pronašli blago, osvajaju izazovima, a pronalaze u samoj Narodnoj bašti. Do sada se Potraga za blagom organizovala u gradskom parku u centru i tamo je bilo jako zanimljivo, ali eto, ove godine rešili smo da se prebacimo u Narodnu baštu i mislimo da je to baš pun pogodak i dobra ideja, zato što je ova atmosfera Narodne bašte zaista nešto posebno. Priroda je lepa, a i prilagodili smo temu Potrage za blagom mesto, odnosno Narodne bašte u kojoj se i odigrava. Igra Potraga za blagom održava se treći put zaredom na Freedom Art festivalu zbog velikog interesovanja dece za ovakvim načinom druženja i zabave.
Polazak u peti razred ne mora da bude bauk, pokazala nam je Strahinja koja je ove godine zakoračila u svet starijih odeljenja osnovne škole. On je u priči sa nama otkrio da ukoliko se dobro pripremite za školu, nijedan razred ne mora biti težak. Nije bilo toliko teško zato što smo većinu nastavnika znali, upoznavali se s njima, neke smo znali zato što pa družimo se s njihovim decom, pričamo po školi, viđamo ih, uglavnom su nam nastavnici i starije sestre pričale o njima, tako da nije bilo toliko teško. Strahinja nam je otkrio i koji su mu to predmeti najteži, a sa kojima nema ni malo muke. Najviše sam zavolila likovnu kulturu, a najteži mi je srpski. Dobro, matematika? Matematiku isto volim, dosta. Uprkos tome što je tek počela školska godina, đaci osnovne škole 1. maj u veliko imaju domaće zadatke i rade punom parom. Počeli da učimo, već imamo neke domaće zadatke, da pišemo neke priče, pesmice, da ih pročitamo, da ih naučimo na pamet. Dosta jezika imamo iz francuskog, iz engleskog, iz srpskog. Iz matematike imamo testove, sve. Otac malog Strahinje, Darijan, rekao je da su oni decu vaspitali tako da budu nezavisna i samostalna. Tu su im na taj način olakšali polazak u školu i sve novine na koje će nailaziti. Mi kao roditelji dosta radimo sa decom i posvećeni smo deci i dajemo im neku slobodu njihovu i objašnjamo im da njima u životu, znači škola je na prvom mestu, da uče, da se bore u toj školi, da budu samostalni, što više ih puštamo da budu samostalni, da se bore ono kroz život, da stvaramo i da budu neki ljudi odgovorni i da budu školovani. Strahinja je za kraj ove priče poručio da uz dobru organizaciju nijedan školski dan ne mora da bude stresan, a da uz dobre drugare i nastavnike sve obaveze su lakše. Volim zato što meni nije teška, a i bio sam na puno takmičenja. Ne volim matematiku što imaju neke teže stvari i volim zato što ponekad imaju neke lakše stvari. Matematika je super. Volim matematiku zato što učim mnogo novih stvari i to mi pomaže u životu. Pa iskreno. Teško je za učenje i komplikovana je. Matematika je za mene odličan predmet i svaki put kad ga imamo, svakog dana, meni je lako da završim sve zadatke. Matematiku volim zato što matematika je takva da može da se igra s njom, sa formulama i onda zanimljivo je. Volim ga jer je lep predmet i treba će u životu. Drugari, da li ste mislili da ćemo u današnjoj emisiji zaobići školu? Verujte, nećemo. Vrtimo se oko brojeva, sabiranja, oduzimanja i jednačina. Da li volite matematiku? Moji drugari Laura i Štefan pripremili su zanimljivu anketu sa školarcima, ali su zavirili u redakciju regionalne radiotelevizije Pančevo. Nalazimo se u redakciji regionalne radiotelevizije Pančevo jer smo smislili nešto zanimljivo. Uradit ćemo anketu sa starijim kolegama. Pitamo ih da li vole matematiku. Kakva je bila matematika kad si išao u školu? U osnovnoj školi poprilično teška, ali sam imala izuzetnog nastavnika pa sam naučila lepo matematiku. U srednjoj školi onda veoma laka. Čak je bilo pitanje da upišem matematički fakultet, ali ja sam ipak više za društvene nauke. Kakva je bila matematika kada si ti išla u školu i da li si je volela? Pa prvo da kažemo da je matematika nauka koja izučava prirodu koristeći logiku i da su Pitagora i Arhimed najpoznatiji matematičari. Jesam, volila sam matematiku, nekad je bilo teško, ali uglavnom nije. Evo, Laura, mogu da kažem, ja mislim da je matematika bila mnogo
teža nego što je sada. Tako da možete to da zamislite, bila je jako teška. I pa mogu da kažem da sam prilično volila matematiku jer sam jako volila da rešavam zadatke. Jedino je ponekad bila malo dosadna. Kako je bila matematika kad ste išla u školu? Pa prvo da vam, draga deco, poželim dobrodošlicu kod nas ovde na talasima Radio Pančeva 92,1 gde emitujemo takođe vašu emisiju, a ovako. Matematika u moje vreme je bila isto teška kao i sada, Štefane. Ja i dan danas pamtim mog nastavnika matematike i moram da priznam koliko god se on trudio da mi približi matematiku, da ja zavolim. Međutim, ne, Boga mi teško išlo, Štefane, nisam volela matematiku. Meni je zapravo bila zanimljiva, najverovatnije zbog profesora koji su znali vrlo dobro da prenesu znanje, tako da sa tim nisam imao problema i uvek mi bila interesantna. Čak sam i u nekim momentima išao na takmičenje. Matematika je nauka mladih. Drugačije ne može ni biti. Bavljenje matematikom predstavlja takvu gimnastiku uma da je za nju potrebna sva gibkost i izdržljivost mladosti. Da li ste znali da svako od nas koristi do 145 litara vode dnevno? To je količina tečnosti koja bi sela u 440 limenki gaziranog pića. Belka i Strelka su dva ruska psa koja su 1960. godine letela oko zemlje 18. puta. Sa njima su u raketi bile muve, 40 miševa, dva pacova i zec. Psi imaju odličan njuh. Jake mirise mogu da nanjuše sa udaljenosti od 1,5 km. Tebi je za to potrebno 20 minuta hoda. Zlatne ribice spavaju otvorenih očiju zato što ne mogu da zažmure. Zečiji zubi nikada ne prestaju da rastu. Kada ih zečevi ne bi tupili, žvakanjem zubi bi im porasli po 13 cm svake godine. Krava svake godine daje dovoljno mlijeka da napuni 45 kada do vrha. Na svijetu ima skoro 5 puta više kokošaka nego ljudi. Deca, ali i stariji članovi Kulturno-umetničkog društva Stanko Paunović, NIS Rafinerije Nafte Pančevo, koji čuvaju srpsku tradiciju, folklor i pesmu, održali su veliki koncert ispred Kulturnog centra Pančevo. Publika je uživala, a u narednim minutima uživaćemo i mi. Kulturno leto u Pančevu ne može se zamisliti bez sjajnih nastupa izvođača iz Kulturno-umetničkog društva. Stanko Paunović, NIS Rafinerije Nafte Pančevo. Veliki koncert je i ovog puta okupio brojnu publiku na platou ispred kulturnog centra. U okviru bogatog programa tradicionalnom igrom predstavili su se ansambl veterana, prvi izvođački ansambl, omladinski ansambl,
dečiji ansambl viših razreda i dečiji ansambl nižih razreda. Volim da nastupam zato što stičem nova znanja u drugim koreografijama i kulturama. Ja igram sa dečijim ansamblom viših razreda, igramo narodne igre iz Crne Trave. Veoma su teške i u našoj koreografiji nema pesme, ali su veoma temperamentne igre. Pred publikom su nastupali i svirači na tradicionalnim instrumentima, recitatori, vokalni solisti. Da kvalitet celog programa bude na najvišem nivou, pobrinuo se Narodni orkestar društva Stanko Paunović. Orkestar samim tim u pozadini to je neko i daje igračima jedan specifičan doživljaj na sceni i samim tim podiže i atmosferu i adrenalin i naravno što je orkestar kvalitetniji, što bolje zvuči, to je i sama scena kompletnija i ceo performans. Koncert je bio prilika da se izvođači i pančevačka publika podsete najvažnijih momenta iz prethodne, ali i da se najavi naredna koncertna sezona. Istakao je Dejan Trifunović, umetnički direktor društva. Očekuje nas 15. po redu festival Pančevo grad igre. On će biti u septembru mesecu, u novembru mesecu, u 24. po redu etno glas. Očekuju nas gostovanja u Vrbasu u okviru festivala folklornih tradicija Vojvodine. Imamo u najavi gostovanje u Bugarskoj i pripremit ćemo program za halu sportova u Pančevu u kojoj se održava već po tradiciji naš generacijski koncert, on je sredinom decembra meseca. Prethodna sezona je za KUD Stanko Paunović bila izuzetno uspešna i sadržajna. Što ljudi greši? Zar ne umeju problem da reši? Da se nasmeju i priču da skrate, sreću i radost u srce da vrate. Pitam se često gde greše ljudi. Mora ponekad i da im se sudi. Ljubav je lek za svaku ranu, razgovor iskren, lek je za manu. Ljubivoje Rašumović, dete. Dete nije dete, igračka za strine i tete. Dete je dete da ga volite i razumete. Nećete mi verovat, i veliki pesnik dete. Nekada je bio beba i bio nemirno dete. Brkati hajduk Veljko, što je zlotvor uprašao pete. U početku je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa, što lete na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a posle su seli u rakete. Dete nije dete, igračka za strine i tete, dete je dete da ga volite i razumete. Dragi drugari, došli smo do kraja današnje emisije Deca su ukras sveta. Budite dobri, učite, slušajte učiteljice i nastavnike. I mnogo se igrajte i zabavite uz našu novu epizodu. Čekamo vas i naredne nedelje na istom mestu i u isto vreme. Ćao drugari!